krećenje voćaka, kao i plava zaštita, odnosno plavo prskanje ili kupanje, bolje rečeno, znači obično se odvija u dve faze, u jesen i u proleće. Što se tiče krećenja, znači sada bi trebalo da bude pravi moment, naročito za voćne kulture poput kajsije, poput, ne znam, badema, neke ranije breskve, šljive i tako dalje, koji imaju malo nestabilan period zimskog mirovanja, odnosno ovakve visoke temperature u toku dana isprovociraju voćke da krenu malo i onda dođe do povratnih mrazeva, a znamo da je najosetljiviji, znači tek zametnuti plod ili malo manje osetljiv otvoren cvet, tako da dođe jednostavno do stradanja, odnosno do izostajanja roda. I sad iz tog razloga bi trebalo da se obavi krečenje, znači taj drugi deo, prolećni deo, gde se kreči deblo i ramene grane, i tako da se sprečavaju ta temperaturna kolebanja. Ujedno malo i okrečene voćke imaju malo i to repelentno delovanje, odnosno odbijaju te neke glodare i fungicidno. Što se tiče plavog prskanja, pa za koštičave voćne vrste već bi tu trebalo negde možda u narednih 5-6 dana to privesti kraju, jer je pravi moment za tu prolećnu zaštitu, odnosno plavo prskanje, u momentu kretanja vegetacije. Opet zavisno od voćne vrste, a jabučaste voćne vrste idu malo kasnije. Međutim, tu je već par dana u pitanju. Znači, treba završiti što pre.